Draga braće i sestre, evo još jedne prilike da vas pozdravim sa ovog mesta, u ovom lepom molitvenom domu ovog posebnog subotnog dana. Vreme koje je pred nama je vreme za proučavanje Božje reči ili kako mi kažemo propoved. Dok sam razmišljao o čemu da proučavam danas, listajući Sveto pismo, našu Bibliju, zaustavio sam se u Lukinom evanđelju 10. glavi. Sigurno, svi mi čitamo našu Bibliju svakoga dana i nađemo po nešto zanimljivo. Tako čitajući Novi Zavet primećujemo da Isus dok je bio na ovoj zemlji dosta vremena provodio družeći se sa ljudima. Spuštao se na njihov nivo kako bi najbolje i najlakše shvatili poruku koju je imao da im prenese. Govorio im je u pričama. Znači, nije neku filozofiju, niti nauku, tehnologiju koristio. Vrlo na najjednostavniji način mi je iznosio. Govorio im je priču o sejaču, priču o pastiru, o izgubljenoj ovci, o izgubljenom sinu i mnoge druge priče. Danas ja želim da razmišljamo o jednoj vrlo interesantnoj priči. A to je priča o milostivom Samarijaninu. Siguran sam da svi mi koji smo ovdje, ali dobra nas većina, dobro poznaje tu priču. I moglo bi da ispriča i na pamet. Ali ja smatram da neće nam biti dosadno da je ponovimo još jedno. Da zajedno proučimo, da pročitamo iz Svetog pisma i da malo razmišljamo o njoj, da izvučemo neke pouke za naš današnji duhovni život. Otvorit ćemo Sveto pismo i pročitat ćemo tekstove koji su zapisani u 10. glavi Lukinog evanđelja. Da vidimo šta je ovdje evanđelist Luka zapisao. Jedino on piše tu priču. I evo šta kaže. Čitamo u 10. glavi od 25. stiha pa do 37. Ko hoće može da me prati, a ko hoće može da čita sa mnom. I gle, ustede jedan zakonik i kušajući ga reče: Učitelju, šta ću činiti da dobijem život večni? A on mu reče: Šta je napisano u zakonu? Kako čitaš? A on odgovarajući reče: Ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom svojom i svom misli svojom i bližnjega svojega kao samoga sebe. Reče mu pak: Pravo si odgovorio, to čini i bit će živ. A on šćadijaše da se opravda, pa reče Isusu: A ko je moj bližnji? A Isus odgovarajući reče: Jedan čovjek silažaše iz Jerusalima u Jerihon, pa ga uhvatiše hajduci koji ga svukoše i izraniše, pa otidoše, ostaviše ga pola mrtva. A iznenada silažaše onim putem nekakav sveštenik, i videvši ga prođe. A tako i Levit, kad je bio na onome mestu, pristupi i videvši ga i on prođe. A Samarjani nekakav prolazeći dođe nad njega i videvši ga, sažali mu se. I pristupivši, zavi mu rane i zali uljem i vinom i posadivši ga na svoje kljuse, dovede u gostionicu i ustade oko njega. I sutradan polazeći izvadi dva groša, te dade krčmaru i reče mu: Gledaj ga i što više potrošiš, ja ću ti platiti kad se vrati. I sada pita Isus: Šta misliš dakle, koji je od one trojice bio bližnji onome što su ga bili uhvatili hajduci? A on reče: Onaj koji se smilovao na njega. A Isus mu reče: Idi i ti čini tako. Da li je ovo dovoljno za nas ili malo da pojasnimo? Šta da kažemo o ovom interesantnom i strašnom događaju? U ovom događaju pojavljuju se nekoliko ličnosti. I gle, ustad jedan zakonik, kušajući ga reče: Koga on kuša? Kuša učitelja, Isusa Hrista. Imao znači hrabrosti da Isusa počne da kuša. Jer je smatrao da je mnogo pametan, da je mnogo obrazovan, jer kao što se vidi iz ovoga da je bio neki obrazovan čovjek, vjerovatno u današnjem
našem žargonu, kako mi kazali, možda pravnik, advokat ili neko tako dobro obrazovan po pitanju prava, poznavajući zakon. I šta kaže? A Isus njemu odgovara, kako čitaš u zakonu? Ti već imaš zakon. I kako čitaš u zakonu, tako postupi. A zakonik nije mu bilo dovoljno, kaže zakon odgovarajući reče, kad već čita zakon, da mu odgovori šta piše u zakonu. Ljubi Gospoda, Boga svojega, svom dušom svojom i svom snagom svojom i bližnjega svojega kao samoga sebe. A Isus mu kaže, pravo si odgovorio, to čini i bit će živ. Međutim, šta zakonik čini, pošto je dobro pametan, dobro obrazovan, dobro zna zakon, on sad ide dalje. Ko je moj bližnji? Sad bi se pitalo, pa ne zna ko moj bližnji. Ali šta kaže? A Isus ne odgovara direktno, nego šta kaže? Sledi priča. U 30. stihu čitamo, a Isus odgovarajući reče, jedan čovjek silažaše iz Jerusalima u Jerihon, pa ga uhvatiše hajduci koji ga svukoše i izraniše, pa otidoše ostavivši ga pola mrtva. Možda je zastao malo da vidi kako će. Važno je napomenuti činjenicu da su se ljudi onoga vremena raspoznavali po odeći koju su nosili. Znači, moglo se znati koju narodnosti pripadaju i koju religiju ispovedaju. Ovdje primjećujemo, na osnovu ovoga što smo vidjeli, da ovaj čovjek je bio bez odeće i bez svesti. Tako da se nije znalo ko i šta je, a čovjek je ranjen, povređen. Situacija je bila nas još teža. Još jedno vrlo važno napomenuti da je put iz Jerusalima u Jerihon, za Jerihon, znači ide na dole, po nizbrdo. To jest niže i niže. I mi kad god hoćemo možda nekom da pomognemo, da učinimo, moramo malo da idemo nizbrdo. Malo da se potrudimo, da se žrtvujemo. I još što je važno da znamo za nas danas, da je Jerihon jedan od najstarijih gradova na ovoj planeti, u kome su uslovi za život bili savršeni, a klima veoma prijatna. I sada se dešava vrhunac radnje. Jednog nepoznatog čovjeka presreli su razbojnici, prebili ga i ostavili pola mrtvog, što kako mi kažemo, ni živ ni mrtav. Tim putem je naišao nekakav sveštenik, kaže nekakav, neki sveštenik koji je tad naišao, koji ga je videvši prošao, a zatim i Levit. Treći čovjek koji je naišao bio je nekakav, kaže nekakav Samarijanin. I on je prišao povređenom čovjeku. Šta da kažemo? A Samarijanin nekakav, prolazeći, dođe nad njega i videvši ga, sažali mu se. A oni prethodni koji su bili, da kažemo, mnogo bitniji, mnogo važniji, oni prođoši. I pristupivši, zavi mu rane i zali uljem i vinom i posadivši ga na svoje kljuse, dovede u gostionicu i ustade oko njega. Kako bi mi kazali, potrudio se oko njega. U današnjem našem životu, znači, doveo ga u bolnicu. I sve je učinio kod tih ljudi, kod tih lekara, znači da se njemu ukaže najadekvatnija pomoć. I kaže, i sutradan, 35. stih kaže, polazeći izvadi dva groša, te dade krčmaru i reče mu, gledaj ga i šta više potrošiš, ja ću ti platiti kad se vratim. Znači sve učini što treba da učiniš, evo ti pare, kako mi kažemo, avans jedan, jedna količina unapred, a kad se vratim, sve što bude više koštalo, platit ću ti. Ko je bio sveštenik? Kakav je bio taj sveštenik? Sveštenik po pravilu onog vremena nije smeo da se dohvata do mrtvaca, jer bi onda bio nečist za vršenje službe. A on možda nije dobro ni video povređenog čovjeka, pa zato nije se ni okrenuo da mu pomogne. Možda je to bio neki opravdan razlog za sveštenika. Sljedeći problem bio je Levit. Ko je bio Levit? Za Levita ćemo da pročitamo nekoliko stihova. Jer po, evo, čitat ćemo u 5. Mojsijevoj 17.18. Peta knjiga Mojsijeva. Sedamnesta glava. Osamnesti stih. A kad sede na presto carstva svojega, neka prepiše sebi u knjigu ovaj zakon od sveštenika Levita. Znači, Levit je bio prvi do sveštenika. I u 5. Mojsijevoj također, 33. glavi, 10. stih također, da pročitamo da nam bolje još objasni o Levitu. 33.10.
Oni uče uredbama tvojim Jakova i zakonu tvojemu Izraelja i meću kad pod nozdrve tvoje i žrtvu što se sažiže na oltar tvoj. Znači, Leviti su prvi bili ljudi do sveštenika. Kako bi mi danas kazali, u našem kodmako pravoslavaca postoji crkvenjak, kako znate. Onaj koji ide u sveštenika i donosimo i pridržavamo i pomažemo. A možda u našoj crkvi ko bi bio, ne znam, ali nađite ga. Koji je blizu tu u crkvi, koji stalno radi, poznaje zakon, postaje službu, blizu propovednika, znači tu je jedan čovjek koji je aktivan u crkvi. Sada, za nas nije bitno, znači, ko i šta, važno da mu niko nije pomogao. A sada, ko je bio Samarijanin? Samarijani su za Jevreje bili dalji nego neznabošci. Možda je bitno napomenuti to da Jevreji bi, kaže, radije okusili svinjsko meso nego uzeli hleb iz ruke jednog Samarijanina. Znači, nisu smatrali Samare, nisu ih cenili, nisu bili u nekim dobrim odnosima sa Samarijanima. Sad ja vas pitam, da li ste vi možda bili u prilici da pomognete nekomu nesrećenom tako? Pa onda možete da shvatite šta znači pomoći čovjeku. Ili možda vas priča ova onako kao jedna više priča. A ja bih pre rekao da možda nije bila ni priča, nego možda bi istini događaj. Ovo je vrlo realna situacija da se desi u životu, a i kod nas danas. Evo ja imam jednu priliku da vam ispričam šta se sa mnom desilo. Pre nekoliko godina dok sam vozio traktor u svom selu u kome živim, pogledao sam u stranu i spazio čovjeka koji leži pored puta bespomoćan. Ja sam se začudio, pošto se retko to dešava. Stao sam i prišao do njega i pokušao da razgovaram sa njim. Videvši da poznajem dobro čovjeka, jer obično mi u selu se znamo, retko koga da ne znamo. I onda sam se zapitao, ali čovjek nije mogao da govori niti da ustane. Brzo sam potražio pomoć od prvog komšije i zajedno smo ga uspeli da stavimo u auto i odvezli smo u bolnicu. Ostatak dana proveo sam u bolnici, dok unesrećeni čovjek nije dobio adekvatnu medicinsku pomoć. Toga dana nisam radio što sam planirao, već ono što sam trebao da uradim. Kad sam pošao s traktorom, nisam mislio da ću taj dan završiti u bolnici sa čovjekom, nego ići na njivu da nešto uradim. Ali kad sam naišao na čovjeka, nisam mogao da ga prođem, da ga stavim tu gdje jeste. Sigurno da nisam želeo da taj dan provedem u bolnici, ali da to nisam uradio, budućnost ovog čovjeka vjerovatno bila bi neizvesna. Ko zna šta bi se s njim desilo? Da li bi možda neki sljedeći prošao pa ga pregazio ili šta bi bilo, ne znam, ali savjest mi je ostala čista. Čitamo stih koji se nalazi u Matejom evanđelju 25. glavi 45. stih. Evanđelje po Mateju 25. glava 45. kaže ovako: tada će im odgovoriti govoreći, zaista, zaista vam kažem, kad ne učiniste jednome od ove moje male braće, ni meni ne učiniste. Kome mi treba da učinimo? Da li znači našem Bogu ništa ne može da učinimo? Što dajemo za njega, to je vrlo malo odnosno što on dao nama. Ali Isus kaže, učiniste mojoj maloj braći, učinite ljudima, mojim stvorenjima, koji su tu pored vas, vašim bližnjima. Naš životni stil mora da bude služba. Postoji jedna lepa izreka koja kaže, stvari su nam date da ih koristimo, a ljude da volimo. Niko se neće spasiti poznavanjem istine, nego ispunjavanjem Božje volje. Mi se nećemo spasiti našim delima, ali nečinjenjem odgovarajućih dela izgubit ćemo spasenje, braći i sestre. Poslužio bih se još jednim primjerom. Skoro sam pročito negdje jednu ilustraciju, jedan primjer, a možda bude, znači, i onda vrlo, da je vrlo istinit. Kaže, priča jedna sa teološkog fakulteta. Jedan profesor teologije koji je imao završni ispit sa svojim studentima koji su završavali teološki fakultet i onda im dao, kako mi kazali, za maturski rad, priču o milostivom Samarijaninu, da je spreme. I normalno oni su čitali knjige, literaturu, gdje su god moći šta da nađu u vezi toga, spremali se, svi su na razne svoje načine to doživljavali i sa punim elanom i sigurnosti da će da polože, jer su se dobro potkovali, pročitali su priču, možda su još, ko zna šta su već čitali, literaturu o tome, objašnjenja, komentare, i pošli su na polaganje.
I u toj sali gdje je bilo polaganje, bilo je više njih. I sada jedan, drugi, treći, četvrti, prolazili su ispred, još nije niko, nisu čuli izveštaj da li je ko položio. Ali šta mislite, koliki je bio rezultat položenih studenata? Da li možda pretpostavite? Veoma mali. Možda i niko nije položio. Pitamo se zašto. Na ulazu u tu salu gdje je bilo to polaganje, bio je jedna osoba koja je bila bespomoćna. Čovjek kojeg je trebao podići, možda mu dodati vode, možda ga podići da uđe, da pođe. Svi su prošli, nikoga nije ni vidio. A kako je svrha, znači, priča o milosnom Samarijanu? Teologija svima nama je dobro poznata, svi dobro znamo i možemo da filozofiramo, da objašnjavamo, da se nadgovaramo, da se nadpričamo, da ono. Ali teologija nikakva nema nikakve svrhe bez prakse. I naša vera, ako nema prakse, onda je uzaludna. Na kraju ovog našeg razmišljanja prošlo bi jedan stih, odnosno dva stiha iz Jakovljeve poslanice. Poslanica apostola Jakova nam lepo kaže, ona je, a Jakov je bio praktični hrišćanin. I ja volim da čitam Jakovljevu poslanicu. I evo šta kaže Jakov u prvoj glavi, 22. stih i 27. Kaže, budite pak tvorci reči, a ne samo slušači, varajući sami sebe. Bog želi od nas da budemo tvorci, a ne samo slušači. Svi mi volimo da pričamo, volimo da slušamo, mnogo toga znamo, ali ako to ne sprovedemo u našem životu, nema nikakve svrhe. I 27. stih kaže, jer vera čista i bez mane pred Bogom i Ocem jest ova, obilaziti sirote i udovice u njihovim nevoljama i držati sebe neopoganjena od sveta. U čemu je naša vera, braćo i sestre? Da to pokaže u našem životu. Da onima kojima je potreba naša pomoć pomognemo. Da priđemo ljudima. Da ih razumemo. Kaže jedna lepa rečenica koju sam želio da naglasimo da svima nama. Kaže, postoji jedna lepa rečenica koja glasi, propovedaj uvek, a ponekad upotrebi i reč. Propovedaj uvek, a ponekad upotrebi reč. Mi smatramo treba da propovedamo, da govorimo, da što više reči kažemo, da što stručnije iznesemo, bit će veći uspjeh. Ali nekad se pitamo zašto nema uspjeha. Zato što možda naše reči budu samo prazne, budu samo neka čista priča. Ali ljudi koji su oko nas vole da vide kako mi živimo. I onda kad gledaju kako mi živimo, onda će to više da utiče na njih nego naše reči. U Božoj reči kaže, tako da se svetli vaše vidjelo pred ljudima, da vide vaša dobra dela i onda će da slave vašeg Oca koji je na nebesima. Neka nam Bog pomogne da našu veru prate odgovarajuća dela. Da jednoga dana kada se sretemo sa našim Isusom možemo čuti reči koje su zapisane u Mateju 25. glavi, 21. stihu. I sa ovim želim da završimo naše razmišljanje. Matej 25. glava, 21. stih. Dobro slugo, dobri verni, u malom bio si mi veran, nad mnogim ću te postaviti. Uđi u radost gospodara svojega. Neka nam Bog pomogne da to i doživimo. Amin.